neke nove. Htjeli ste komentar? Mislim, ako može, ne želim ja da uzimam pretjerano vremena, ali da razgolitimo malo stvari. Kratko o REM-u. REM ima mogućnost, a suštinski je to obaveza REM-a. To je smisla postojanja da prosto reguliše elektronske medije i da se stara o poštovanju zakona o elektronskim medijima i nekih drugih regulativa. A to se ne tiče samo politike, da vam kažem. REM ili pandan REM u Francuskoj reaguje na sve ono što u reality programima postoji kao nedolično ponašanje, kao prostačko ponašanje, kao psovke, kao, sada ne nabrajam, skoro pornografija, nasilje. Mislim, to su elementarne stvari, čak i nezavisno od politike, ono što društvo, vi pomenuste malo pre, nasilje u školi koje proističe između ostalog, nije to jedini faktor i jedini uzrok iz takvih programa koje mi imamo. Inače, skoro neko na zapadu taj, da ono Happy ili na Pinku, više ne znam, Parovi, Farma, više ne znam ništa postoji, ja to ne gledam prosto, niti moja deca, ali nažalost ima ko gleda, su nazvali kao najvećim džubretom od reality programa u Evropi. Zaista, to je ozbiljan članak je bio na tu temu, a imate reality programa svuda. Nisu ni francuski mnogo bolje, a ovo je uspjelo da bude i gore od toga. Hoću vam kažem, REM bi morao da se oglasi, čak i nezavisno od politike, od vlasti, od opozicije, od tih odnosa snaga, da kaže, ljudi, ovo ne može. Ne mogu psovke, ne mogu svađe, ne mogu u 6 sati popodne ili ne znam kada se to sve emituje, ali se ne emituje posle 2 ujutru.